Namerno ono sa čorbom i to mi je najveća greška ovde. On je pokazao kakvo mišljenje imao o meni kada sam mu dala mali budžet i kada je uradio što je uradio. Pa ti si rekla, ti si pokazala kakvo mišljenje imaš o meni. Okay. Pa da. To je pravo. Od početka realitija do momenta budžeta i onog klipa ti si pokazala kakvo mišljenje. Meni je drago da su osobe si, za koje sam mislila da su mi pokazala, prijatelji pokazali pa nisi, kakvi su pa, i šta misle u suštini o meni. Daje ti najmanje budžet, znači misli loše. Podvukla je kvarna. A što si glupa, nego što si kvarna i podvukla. Veruj mi. Znači ti svesno sve radiš ovo. Tebi ljudi oko tebe daju savete, ideš, savetuješ se i govore ti gdje ti je problem i ti svesno ideš da budeš kvarna i podvukla. Pričam samo sa Mićom, možete da pričate šta hoćete, možete da mrzite da prekosu treba. A sada ja bih pristala na seksi da se napio i da ti je rekao, hoću se pomirim sa Majem. Jer bi ti to bila greška. Ne bi, a? Dobro. Zajebala je, brate. Vidim kako se ponašate prema meni. Vidim... Dobro, okej. Ja kažem da vidim kako se ponašate prema meni. Osetim energiju ljudi, znači katastrofa. No, kada prođem kroz kuću... Nije baš sve toliko loša, baš da sad figa. Oni, bre, napraviš od mene ovde najviše... Sada je sad čorba svijeta, svi došli, svi sve samo na ovom. Ja, nije baš tako. Isti su. Čorba ispod pošte, rekao je. Što mi što ona imao na njoj? To je pošteno realno. Slažem se da nije, čorba nije ispod. A niko nije rekao da je bilo kod smeta. Trebao je da je dao dobro, ti si, tako ti braniš prijatelja, zna kako braniš prijatelja, znam oči, tako je. Ima pravo, pa i ti braniš svoj. Evo, vidiš, ja čim želim da pričam, ali sta. Treba da ispoštuje do kraja, muški, da ispoštuje do kraja, pa vidiš šta je bilo. I moje prijatelje pravate isto tako. A mi drago što nije. I moje pravo će još tako da znam. A isto, pa kada te vidiš što ne kažem, ti meni kjeri. Tako si ga lano za sanju, pa si pošto je svakog ona pala. Pa jesam. Isto ćeš tako da kažem. Isto je tako da ne znam, ja pravo sam. Ja se bunim kad ti nekog braniš. Ne. Koga ja branim sada? Jer imam pravo ja da mislim. Ja sam Kimana Alić iz svojih razloga. Zato što je nikad nisam vređala, uvredila, zato što sam je podržavala u nekim stvarima. Isto tako i bio uz nju delio savete kad je tražila savete. Tako da kažem. Tako kažem. Tako kažem. Ja nisam Kimana Alić. Ali ti pričaš ja i ja ovo. Ti si rekla za čorbu. Ali to govori o vama. Ja nikad nisam tako ne bih. Prema meni si bila to da. Pa i ti komentarišeš druge situacije. Zašto ona ne bi komentarisala druge situacije? Što je sad napadao? Ovako, ja... Voli tako ga ste priruštili. Ajde, pa to mogu samo prema meni. Ja sam u životu prošla mnogo toga i mnogo gorih stvari nego ovo sada kako se vi ponašate prema meni, tako da ne možete me poremetiti uopšte. 2-3 dana ću biti loše, ali opet ću ja da se dignem i bit ću dobro. Tako da ovo kako se vi ponašate prema meni, to govori apsolutno o vama. Ja nikoga od vas nisam nikada uvredila. Nikome nisam ništa loše rekla, vi meni jeste, vi meni spominjete i Bujanovac, i Albance, i pevate te pesme, albanske provokacije i tako dalje. To su stvari koje mene i tekako bole. Eto, vidiš opet. Dobre, Majo. Okay. Reka si meni da nećeš da tvoja djevojka ne interes, to čekam pred vas. Aleksandra, kakve veze ima... Sad ti priložno pričaš neke stvari. Ne, kakve veze ima što ti neko pominje neke Albance kad je tvoj bivši dečko na slovo Ž? Albane, kakve veze ima koje nacionalnosti? Yes. Oni ti pominju Bujanovac zato što je većinsko stanovništvo, albansko stanovništvo. Ja nisam ni uvredio time što sam upeo, to je simpatično. Znači, pitan se na vrlo ružan... Na šta su ljudi ciljali kada su te stvari radili? Ali ti onda na vrlo ružan način sada govoriš što je poniženje biti s bilo kim. To je prva stvar. Druga stvar, što tebe ponižava to na osnovu bilo koje nacionalnosti što je neko s nekim kad si ti bila u nekoj uslovno rečeno javno zvaničnoj vezi kad si ti bila u zvaničnoj stani, talo ja poštojem sve nacije kad si bila, a ne, pa što te onda vređa to je bila bajna vezija razvala brak, neći bajna vezija stani, nije to, Mićo
Stani, ti sad kao pričaš sa nekim tamo, kao Albanac, kakve to veze ima? Pa dobro, možda je to moja greška, jer je taj Albanac mene prebio ko stoku, možda je to moja greška. Pa to je tvoj izbor. Pa moj izbor, jeste moj izbor. Jesi prijavila? Ali moja greška. Jesi prijavila? Ne, nisam prijavila. E, pa to je tvoj dečko, druže. Znači, i ti sad pričaš na ružan, znači kakve veze ima, ko, gde, šta i kako? Ja ne pričam na ružan način, nego oni pričaju sa mnom na ružan. Sa nekim ovima, a bila si javno i zvanično u vezi sa osobom koje te nacionalnosti. Kakve to veze ima? A mogu da završim? Ne pričaš ružne reči, ružne stvari. Kad pričaš ružne stvari, ne možeš da završiš javno. Ne pričaš ružne stvari. Da, pričaš sa Albancima kad se završi... Čuj, kao ona pala s Marsa, neko je povezuje s nekim Albancima, ona bila u javnoj reči. Kak je to vez? Tražila, rekla si posle Marka Stara. Izvini, Miljana, morala sam da kažem. Izvinjavam se. Samo je pričat ću na temu. Ovaj... Kad završi ove gospodica, Sandra, da kažem samo nešto. Izvini, ja sam morala da kažem. Sandra se prva javila za Miljana. Nju uvredi pesma na albanskom, a njen dečko javno, zvanično bio, zvanično bila s njim u vezi, zna ceo grad. Albanke, to veze ima, a to je normalno. Pa dobro, neka sam bila. A što te onda vređa? Ali to je itekako provokacija jer sam radila u lokalu gde dolaze Albanci i to je ponižavajuće. To je što do mene proziva time što sam ja radila na takvom mestu. Što je vređa ako je bilo sa Albancima? Ja sam mogla ne bi radila na takvom mestu i ne bi radila neke stvari. Ma neka je provocira. A što je provokacija to? Zato što je davali budžet. Znači provokacija je biti sa osobom druge nacionalnosti. Ma ne to koje je... O tome pričam, ona je o tome pričala. Ona je o tome pričala. Ona je pukao za malo budžeta, tačka i kraj. Išao da je ponizin, izdao je Fana. A što je? Išao da je ponizin, da. Ko što je ponižavao? Frana, Franko, ti ćeš da... France, pop, su ista fora, sve. Sleng, nije stegna provokacija, da. Čorba je najveći provokator na svijetu. A što je Toniju? Šta je problem? Šta je problem, šta? Ma ne pričam ja o njegovoj nameri. On je sivo namer. Ma ne pričam ja o njenoj nameri. O njegovoj nameri. Što je želio da je provokator? Nego što se ona naši uvređa? Ovo niko je želio. Ne, a što da? Što se ona naša uvređena? Baba, kako je ponižio sve djevoj komi. Kako nisi mogla da biraš? Ne, nisam, jebi ga, desilo se, grešila sam sve najgore. Pa to je isto kao što ti nisi birala. Ja si birala. Šta si birala? Koga si birala? Evo kuste pogledaj. Nemojte se plat sa njom ovdje. Nemojte se plat sa mnom dole. Što može kaže, Jovana, ne vi. Čudi, Jovana, sada, bolate. I tebe, nemoj sad te ne molim. Da kaže, nisam imala izbora. Zato što jest imala izbora, može da kaže da je pogrešila. A izbora je imala. I te kako. Nema ovdje veze, Čorbina namera jeste bila da je ponizija. Što se ona osjeća? Veći je problem što se ona osjeća uvređeno. Što je bila sa nekim neke nacionalnosti. Šta kaže, katastrofa. Šta si rekli, Anjuš? Vi opet pričate neke priče koje smo odgovorili. Dobro, ajde, vi vezate neke stvari o moć i moći. Nikad ih nećete ni znati. I apsolutno ne želim da vam pričam. A to je ona shvatila kao ovo. Kome sam ja pušila da si pravdam za vaš život? Mogla li da mu kaže puši kura? Ja ovde nisam dužna nikome da se pravdam. Vidite kako ne znate neke stvari, niti ćete ih ikada znati. I ne znate ni zašto sam zaplakala i tako dalje i tako dalje. To je lično moj problem i neću ovde da obrazlažem. Ja, verovatno zbog malina u Ariju. Pa dobro, ja kažem. Ovako. Ja ne smatram da sam toliko nešto specijalno loše uradila kao što vi pričate ovde. Jesam, imala sam loše postupke. Šta? Uraz pravo ste, dobila su upravo ono što mislio o tebi. Naravno, vidim što mislio ovi ljudi o meni. O tom isto tebi kraju. Kao što ona mislio nama. Odvoji kritiku od provokacije. Znači, kritika je jedno, znači, moja sam imati razliku kritike i provokacije. Ostalo sve. Ana, budaš te napada koga si ti bila pogrešno. Ana, ne znaš to ti govorim. Šta sam ja napala? Ti napadaš koga ona bila pogrešno. Šta sam ja napala? Ne, ne. E, pa sad ću da ti kažem, moram da ti kažem, pošto nisam to rekla, nego sam rekla na njenu rečenicu, kad je rekla da je radila to što je radila, da je nije imala izbora. Rekla sam da je imala izbora, možda da kaže pogrešila sam. A ne, nisam imala izbora. Ja nikada nisam opravdavala to što sam radila i nikada ne bih ni jednoj devojci poručila mene je život naveo na to, jebi ga, ne ponosim se time, to je moja greška. I šta ću sad da subijem? Vi se stalno vraćate.
brate, ne isto u principu. A ti kažeš da si pogrešio. On radi. Alo! Kaš, a ona kaže da nisam imala izbora. A nije Dragan u Misicu naveo život. Ana! Što nije Dragan u Misicu? Ja ne smatram da je to greška, nego ja smatram da to nije posao za jednu normalnu, pristojnu, kulturnu devojku. Tako, znači da je greška. Molim. A nije greška. Ima pravo da radi ko šta hoće. Ima! Nisam ja rekao da nema. Samo moment. Posao ko ne radi. Imate li vi kakve dokaze? Znači, šta? Bilo ko da slovi... Nisam ja rekao da ona za novac imala seksualne opštile ili imala... I stalno socijete na to. I stalno mučite kako... Nisam ja rekao, Mić. Evo, ja mislim da se svaka, bilo koja žena šta bilo rada sebe sa strane. Šta ćemo da... Ko će me nemati? Ja nisam rekao da je ona... Pa nije zanimanje da vraća s neko jebe za pare. Ja nisam rekao da se ona jebala za pare, Mićo. Ona kaže da je krivo što je to radila. Nisam rekao, ja nisam jedan trutka rekao da devojka za pare. Ovdje je poenta priče, što pokušavate djevojci da gurnete samo tu priče, ona je kriva da što radila to, to i to, ništa sporno. A nemojte sada biti svetice ko što radi ovdje. Ali što ta priča, Bujanovci se me pukuju. Ja ni jednog trenutka nisam rekla da ona imala seksualne odnose za ovu. Ona o tome priča. Ili bilo šta što oni prvi spominju. Ti, Aleksandra, oni imaju pravo da pomiti iz budala. Ja nijednog momenta se... nisam rekla snimala seksom za lovina. Ja to ne znam, niti imam dokaze. Samo hoću da kažem, taj posao šta priča za luđivačice, što ja kažem što si radila. Za luđivačice, da, što sede. Meni su za luđivačice. Razumeš, da dođe neki čilac da se odmerava i ti kao pije. Ja bih ga ubila. Kod me odmerava neki čilac. Znači, to je katastrofa. E, to je imala trafika, noci, ideja i ostalo. Evo da te... Samo mene, što rade pjevači, što rade pjevači? Svašta, isto svašta. Evo, Ana Bulatko će ljudima baš na stari ljudi sa ovom daći. Uzimamo, Ana Bulatko! Ali kad radiš da sečiš, Ana! Jao, svetica! Jao, svetica! Jao, svetica! Ana! Kad radimo za bakšiš, da, stari, kad radimo za bakšiš, ja ne opravdam, ona je bakao što je radila, ali, stari Mićo bre, kad radimo za bakšiš, stari, sad ovo što si pokazala, stari, ja još ne, sad ovo što si pokazala, šta sam ja čula se, sad ovo što si pokazala, kad radiš za bakšiš, isto ovdje pevaš, druže, ne muljaš ga baš sisama ovdje, ali ga malo muljaš. Pevaš normalno, a ne nabijaš se. Ne muljaš se očemo, da što li je neko čilac. Igaš i na sceni ovako, kad dobiješ kvarice. Samo mene, još kaže, samo mene. Jesi li vi ste sami, ali to je dobro? Ne, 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 Milice, samo da vam kažem da sam ja u braku sa Alex. U braku sam i branit ću svoju ženu do kraja realitija. Otkad smo u braku,
od kad smo u braku, Branić je, znači, od sada sam u braku sa Alex. Tako, hteo sam da kažem, a pošto je svi napadate, vi sjajni, mi smo danas u braku. Hvala puno. Tata, mogu da znate da smo u braku, nećemo se čerečiti, ali ćemo biti u braku. To zato što ti nećeš. Ne. Bićemo u pravom braku, normalno skladnom. Evo, što? Šta je, okej? Je li okej? Okej. Tako da mislim da stvarno nisam najgore ovde kao što mi vi predstavljate. Ovde ima mnogo, mnogo, mnogo gorih. Pričam konkretno, pa Marko imam pravo da pričam kako hoću. Ovde ima mnogo, mnogo gorih od mene. Tišina! Ovde ima mnogo gorih od mene, devojke su ovde radile mnogo... A to te ne opravdava da budeš loša što ima gorih. Dobro, Marko, mogu da završim. Ako je neko masovni ubica, nema opravdanja da ubijem čoveka i da kažem pa ima gorih. Naravno, slažem se i ne opravdavam neke svoje postupke. Stojim iza svega što sam uradila. Jeste, radila sam loše stvari u životu. Jebi ga, možda grešim. Ja ne znam da li ja ovakve stvari radim sa muškarcima. Ma nije pitanje tvoj život na ispovest, Aleksandra. Samo da kažem, ja moram da ispričam što želim. Ja moram da ispričam što želim. Da ispada da kukaš ponovo na tvojom sudbinom, druže. Ne, ja ne kukam ništa, ja pričam kako se osjećam. Ma kako se osjećaš, kako je briga što si radila u životu? Pričaj o reality, o zadruzi, o tome sve. Neke moje, Marko, ja ne razumim što me prekidaš. Pa budalaštine, mu slušam gluposti. Pa pričam moja budalaštine i tako. Pa evo, zato ti prekidem i moje pravo da te prekidem. Mislim da neke moje postupke... Ne, ne možete dobijete još dok ne završim. Neke moje loše postupke, mislim da je to što mi fali ta očinska figura u životu i da zbog toga srljam u propast. Jebi ga i stalno idem i tražim tu neku zaštitu. Ne znam, ni ja možda se zato i tako ponašam. Tražiš očinsku figuru gola? Ne, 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 ne u tom fazonu. To bizar, druže. Tražim neku zaštitu u životu, tako se eto i ponašam. Očinsku figuru tražiš, a Janjušu hoćeš da se jebeš? Ne, ne, ja... Šta pričaš, bre ti? Janjuš, ja sam htjela da imam seks sa tobom. Joki nije. Jel sam htjela? Ne, kaži. Majda, jesi, boli te kurac, što? Ajde, budi iskren. A u kom se to svetu jebe s očevima? Ne, budi iskren, ajde, jel sam htjela da imam seks sa tobom? Ne, ti tražiš momka, ti tražiš dečka, ne tražiš ti očinsku figuru, prk na kurac, druže. Ne, tražiš tu neku mušku figuru pored sebe, zato što to nikada nisam imala u životu, eto, možda se zato tako i ponaša. Ženo, ti imaš pravo da te tražiš. Imam loše postupke, jebi ga, stojim iza svega što sam uradila. Ja kažem sljedeću stvar. Sandra, pogriješila si, filokadijski pogriješila. Jesam, rekla sam, pet puta kažem. Možda ti sjedneš, a ta priča figuru... Ja pričam iskreno. Ja sam ti tata, tata kaže sjedaj. Okej, rekla sam dobro.